Dobar dan, dragi moji. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje i evo danas ćemo napraviti još jedan recept za ostavljanje zimnice. Biće to krastavčić. Mnogi su me pitali za taj recept i željno čekali, pa evo došao je taj trenutak, znači, da vam pokažem kako to baka ostavlja krastavčić za zimu. Sponzor našeg recepta je kao i uvijek naše zrno, znači brašno od odobreno visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, dobro narasta, nežno je pahuljno bele boje, zatim prave se kore, pite, fina peciva, krofne mekike itd. Nadam se da ćete i vi sve ovo i naučiti o našem sponzoru naše zrno, koliko ga već puta smo pomenuli. Znate sami da je brašno zaista, zaista kvalitetno. E sad da vidimo šta nam je sve potrebno za ovaj recept. Evo ja sad imam tu jednu moju sveskicu koju ja pišem, to ne znam koja je već po redu ta sveska, koju ja pišem recepte. Odavno eto tu ima nešto i nalepljenih nekih recepata iz nekih vjerojatno novina. Puno, puno svega i svačega, svakakvih zaista, zaista divnih, divnih recepata od koga i odatle ja vama ispremam te recepte i pokazujem. E sad da vidimo šta će nam biti potrebno za ovaj naš recept. Znači, bit će nam potrebno kornišona ili malih sitnih krastavčića, bilo kakvih imate. Ja sam spremila 3 kg ovih sitnih i nešto malo krupnijih. Zatim nam je potrebno za 3 kg krastavčića bit će nam potrebno 0,5 litra sirčeta i 1,5 litar vode. Zatim 100 g šećera i 50 g soli. Od ovih dodataka koje ćemo dodati bit će nam potrebno biber, mirođija, korijande, zatim slatica i lovro list. Eto, to ćemo sve staviti u tegle kad budemo to radili. Najprije ćemo naše kornišone jako dobro oprati. Znači, vrlo je bitno, vidite kako oni imaju ove bobice, znači treba ih jako dobro oprati, najbolje to činiti sa nekom četkicom ili dobro sunđerom, pa onda fino to isprati. Kad to sve uradimo, onda ćemo ih poređati u tegle i napraviti ovaj rastvor i proliti, a onda ćete vidjeti šta će se desiti dalje, odnosno kako recept dalje teče. Pa krenemo, dragi moji, došao je vaš dan, znači kreću recepti zimnice i kornišoni. Najlakše je pakovati krastavčić u teglu, evo pogledajte, Dejka će da vam pokaže kako on to radi. Znači, teglu savijete lepo prema sebi, da vam krastavčići ne bi padali. Pa uvek na dno stavite malo ove krupnije, a one sitnije ostavite za gore da možete da ih uglavite. Evo sad ćete da vidite. On je spakovao onu veliku. Pogledajte kako je, nema vazduha. Znači, mora se dobro, dobro pritisnuti da se krastavčići ne bi podigli na vrh, da ne bi ostali bez soka. E tako, znači treba ih dobro, dobro uglaviti. Ne može više. Ovo je dobro, koliko može. Neka ovako sad. Misliš ovdje postati. Neće, nemoj, moraju samo biti uglavljeni, znači. Ne smiju biti, da li ima neki mali. Probaj ovaj. E sad, vidi. Tako, da li može tu. Ako može, ako ne može, ništa. Ne može ništa. Pa.
tu i jedan mali tanki i tanki, evo, daj. Evo, ovdje. Evo. Čekaj, daj da ga operem. Operam da je. Ani, ako ima nešto još. A ja. Evo. Pusti. Tu, vidiš, tu može se gledati. Daj, okreni sad da vidimo. Da izokrenemo, da vidimo da li ima još negdje mjesta. Da li možemo sredinu ili? Ajde, neki mali, tanki. To ti je najmanje, nemaš manje od ovoga. Probaj. Ne može. A, ništa. Ne može. Neko. Sami ovako. Pa, plivač ostaće bez vode. Neka. Neka, nemoj, neka, dobro. Neka, sasvim je dovoljno. Ima da je stavnicu. Idemo sad, imamo, koliko tu imamo još malo, to ćemo spakovati sad u malu teglicu. Sad kad smo poređali, znači krastavčiće, pa kad je Dejka poređala, baka je tu samo da... Rekli smo o pola litre ide sirčeta. Zatim ide litar i po vode. Hladno. Idemo dalje. Rekli smo ide 50 grama soli. Evo sam, 50 grama ide ti soli. 100 grama šećera, to sad moramo izmeriti. Znači sve idemo, merimo na vagu. Samo sam malo povećao. Znači, 100 grama šećera. Ide malo bibera. Ali to ćemo staviti sad, samo da vidim. E, ovako ćemo sad. Ovo ćemo sad izmiješamo. Primijetili ste da tu nema konzervansa. Nema ni vinobrana. A još vam nisam otkrila kako će to i šta će biti od toga. Stavit ćemo sad. Samo da ja sad pređem s ove druge strane. Stavit ćemo malo bibera, pune kozarca. U svaku teku. Stavite puno. Zatim, po jedno, dva plista lorovog lista. Kako je ovo deka bogati na guro, pa ne može ni list da stane, ni vervet, ni list ne može da stane. A on je profesionalac, zna on to dobro da rada. Znači, a to smo, sad ćemo staviti malo korijenče. Čitak. Kako će to biti sastaviti dobro? Vidite. Morate dobro pratiti moje upute. U ovoj velike tegle stavljamo po jednu
kašiku. Ovo je male, može imati. Još ostalo, mi ručimo. I nju ćemo ga ostaviti. Zimu budete jeli ove krastavčiće i kad ih otvorite, obavezno mi napišite poruku, bako, krastavčići su takvi i takvi, u takvom i takvom stanu. Ali, morate isključivo, pratite, znači, uslo kako sam ja rekla i napišite recept. Odmah svečicu, videli ste kako baka to ima svoju svečicu i to ovaj, ne može da pomaže. Šta sad radite? Sad ćemo naliti soli. Ukoliko nam ovo bude malo tečnosti, napravit ćemo još. Eto, znači, falit će nam za vrlo malo. Za malo. I još za malo i prosu. Nije opasno. To su krpice koje služe isključivo peru. Kad smo kod krpa, morate uvijek imati u svakom momentu čiste krpe. Pa vas obraćam mladima. Budite čiste domaćice. Krpe neka vam budu besprekorno čiste i besprekorno bele. Zašto to pričam? Evo, pogledajte. Znači, ovog momenta polako ću vas spustiti kameru da pogledate bakine. Baš malo to ćemo sad izdvojiti, nećemo, a ovo su koje baka upotrebljava. Evo, pogledajte. Znači, krpe moraju biti besprekorno bele. Nemojte da se modre. To je jako, jako ružno. A ovo je nova jedna koju sam ja ovaj, ne izme ga volim. Znači, to sad moramo dobro zatvoriti. Morat ću pozvati Dejku pomoć da on to još proveri, da vidimo da li je to dobro zatvoreno. Šta smo uradili? Znači, Dejku smo stavili u rem. Evo, to je Dejku uradio. Znači, stavili smo tegle u rejenu. Zatvaramo. Šta sad?
ovo uključujemo temperaturu na 90 stepeni. Znači, ne sasvim na 100, na 90. Ovo ćemo normalno uključiti u gornju donju. Tajmer, njega, da ćemo uključiti na 90 minuta. Krenuje da otkucava. Kad nam se tajmer isključi, znači prođe ovih 90 minuta, tegle ostaju u redu, dok god se ne ohlade. Onda ih tek možete spakovati u vaše police za astrozimnicu. I ne brinite. Dragi moji, evo naš današnji recept, znači okornišoni za zimnicu su nam gotovi. Odnosno, oni su eno i uredni, videli ste kad ih Dejka spakuo. I to sad će biti 90 minuta kada ima risku isključi. Znači, onda će to ostati dok on se ne ohladi, a onda spakujte to. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i eto da ćete ostati i dalje uz vašu baku. Prije nego što odjavim, da vidimo ko je bio prvi u zadnjem receptu. Zadnja je bila Verica. Verice, veruj mi da si mi jako, jako draga i drago mi je da si se takmičila. I eto, šaljem ti pregršt ljubavi i najljepših želja tebi i tvojoj porodici. Prije nego što krenem na drugoga, ja bih samo nešto zamolila. Svi smo mi ovako ozbiljna jedna grupa sa dosta članova. Hajde, prepustimo malo svima onima koji nisu bili prvi, neka budu. Pa svi vi koji ste bili prvi, kad vidite da još to nije, a vi nemojte napisati, neka budu malo sad i ovi koji nisu bili. Ima tu ljudi koji rade, čije vremenska razlika je veća, pa ne stignu da budu prvi, oni možda nikad i neće biti prvi. Pa eto, budimo kolegijalni i prepustimo malo, neka budu i ostali prvi da ih baka pozdravi na svome kanalu. Nadam se da ćete se složiti i da se nećete više ljutiti pobogu, pa valjda sam 100 puta dokazala koliko ljubavi i veliko srce imam za sve vas. Druga je bila Bojana. Boki, ti si poprilično dugo na Bakinom kanalu, vidim te, imaš prelepe komentare, uvek kažeš ono što misliš i zbog toga te veoma cenim i volim. Baka te puno pozdravlja, i tebe i tvoju porodicu, budi mi zaista uvek na mom kanalu i piši sve ono što misliš i kako razmišljaš. Ljubim te puno. Treća je bila Božena. Božena, drago mi je da si se takmičila, eto, ti si zauzela treće mesto, vrlo lepo, znači da ti je stalo da eto, budeš na Bakinom kanalu, da te baka pročita. Pa evo, ja ti šaljem i tebi puno, puno ljubavi, drago mi je da si i ti deo ovoga tima i nadam se da ćeš ostati do kraja. Puno, puno i tebi pozdrava i ljubite tvoje baka. Eto, to bi bilo što se tiče tih pozdrava. Da kažem nešto samo o ovoj žurci koju sam ja zamislila u subotu. Ja vas molim, ako želite, evo, ja ću da vas sve čekam, znači u 8 sati u subotu, pa svako onaj ko može neka dođe i napiše neku svoju malu pričicu, a tema je, kao što znate, kad mi je ručak najviše zagoreo. Ukoliko se baš ova tema ne sviđa, vi ne znam, evo, napišite, na primjer, koji mi se baki najviše kolaps video i uspeo i najviše dopao mojoj porodici ili nešto tako. Vola bi da malo budete duhoviti, da malo, eto, malo se i nasmejemo, pa se pridružite ovom predlogu i svako onaj ko napiše taj mali pasus ili to, jedan deo, dajmo svi onda svakome komentar, da se cilj je svega toga je druženje i što više upoznavanje. Želim sa ovom žurkom da vas sve ujedinim, znači bez obzira na nacionalnost, bez obzira iz koje države dolazite, želim da svi budemo jedinstveni i da pokažemo svima kako zaista jedna grupa koja se najbolje i ne poznaje, znači
svi se ne poznajemo, a poznajemo se eto preko moga kanala, možemo biti jedinstveni i možemo pružiti jedan drugom divne, divne osmehe i ljubavi, a neka nam svi zavide. Eto, to bi je bio moj cilj, pa nadam se da će ti pomoći i da ćemo ostvariti. A šta reći u receptu? Nadam se da vam se recept dopao, da ćete kliknuti ono malo crveno sa desne strane prati me, pa sutra ćete već znati koji je recept izašao. A sutra, da vam kažem šta će sutra biti. Sutra će biti pinčur. Bit će izvanredan recept. Ostanite da vidite kako to baka sprema. Znači, ako vam se ovaj recept dopao, pratite me i ostavljajte komentare. Ostavljajte sve što vam padne na pamet. Da li ste pravili, da li vam je uspjelo. I potražite me na Facebooku. Tamo je jedna moja stranica sa svim bakinim video i pisanim receptima. Pišite mi tamo u poruci da vam popričam možda nešto tajno. Mi želi znamo to. Pa eto, to bi bilo sve, dragi moji. Nadam se da ste i ovoga puta zadovoljni, da vam je bilo prijetno druženje ovoga puta sa bakom. Ako uspem i budem imala vremena, pronaći ću neku priču. Od to deka nešto. Pa ću vam dodati. Ako ne, nemojte zameriti. Do sutra. Budite mi zdravi, srećni i veseli. I delite vaše osmehe i ljubav svojim prijateljima. Neka svi budu zadovoljni. Živjeli da.